Prva pojačanja za sezonu 2019-2020 u Superligi Srbije za odbojkaše u Radničkom su trener Ivan Blagojević, koji je karijeru trenera počeo u Kostolcu sa mlađim kategorijama. Radio je i kao trener u Libanu, a sa reprezentacijom Iraka osvojio je prvo mesto Challenge Kupa Šrilanke. Ovo je krenulo sve kako treba i u ovom periodu kada većina klubova ne trenira u tom prelaznom nekom periodu, ja sam zahtevao da se trenira, svi su igrači tu i neki koji imaju ugovori, neki sa strane koji čekaju klubove. Dogovorili smo par pojačanja, ja sam sa time prezadovoljan i više od onoga što sam očekivao pre nego što sam došao, tako da smatram da imamo sve uslove i kapaciteta da ostvarimo taj neki cilj. Iskustvo u međunarodnim klubovima u rodni Kragujevac donosi kao pojačanje na terenu i Vladimir Jekić, koga sportska javnost pamti kao igrača Vojvodine sa kojim je osvojio titulu u Superligi Srbije. Jekić kaže da se od odbojkaša Vojvodine treba čuvati jer su izuzetno jaki protivnici. To je moj poslednji klub u kojem se ja nastupao u Srbiji pre odlaska u inostranstvo. Sigurno da je to Vojvodina, uz njih će tu biti sigurno i Crvena zvezda, ali se ja nadam da ćemo tu biti i mi, da ćemo pomrstiti konce tim ekipama. Uprava kluba naglašava da je klub stabilan finansijski i da može da obezbedi vrhunske uslove za treniranje. Mi smo generalno neki protekli period, neke dve godine, upravo iskoristili za to da stabilizujemo klub i finansijski i da poboljšamo same uslove, kako ste pitali, za same treninge i za rad kako mlađih selekcija, tako i seniorske ekipe. Tako da smo trenutno došli na neki nivo da možemo da se umešamo u sam vrh srpske odbojke, gde je Radničko i mesto uvek bilo. Odbojkaški klub Radnički već 16 godina se takmiči u najelitnijem rangu u domaćem prvenstvu. Prošlu sezonu završio je plasmanom na petoj poziciji u Superligi. Uprava kluba već je počela formiranje ekipe i intenzivno radi na dovođenju novih pojačanja u ovom prelaznom roku. Pripreme počinju u avgustu, a start sezone je u oktobru.